Teško se izboriti sa opozicijom i kad bojkotuje, pa upada u tuđe termine. Ja se izvinjam što malo kasnim, ali iz opravdanih razloga, zato što su kolege imale da kažu ono što je za njih važno, a i čekamo da dođu neki koji će možda da shvate nešto od ovoga što pričam, mada za to ne postoje ozbiljne šanse. Elem, nastavlja se bojkot, zato što u ovom zdanju prelepom, koje bi trebalo da bude hram demokratije u Srbiji, nema osnovnih uslova za rad. Ono što treba da bude parlament, to nije samo lepa zgrada, kažu jeftin restoran, nisam bio tamo godinama, kažu dobro mesto za parkiranje, tu se slažem, u parlamentu treba da se vodi jedna ozbiljna rasprava o svim temama koje su važne za jedno društvo. A to je da se spreči mogućnost da jedno društvo postane bolesno zato što izabere bolesnu vlast. Ja sam postavio puno poslaničkih pitanja u poslednjih nekoliko decenija koliko sam poslanik, ali ću da ponovim sada pred vama i pred građanima Srbije ono što je suština jednog delovanja političkog, a zašto je vladajuća većina ostala nema, gluva i zaključite sami šta još, ima tu očiglednih primjera, jako dugo. Između ostalih, kao dokaza, ja sam dao predlog zdravstvenih zakona. Zakona koji su važni za zdravlje ljudi, ali i za zdravlje celog društva i čitave države. Pa recimo, zakon o dopuni zakona o izboru narodnih poslanika, gde tražim da se posle tačke prve doda tačka prva koja glasi da je za kandidata za poslanika neophodno da ima lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. To je ono što je neophodno da bilo ko od ljudi koji žele da rade u državnim organima, da li je to čuvar, kafe kuvarica, referent, načelnik odeljenja ili bilo šta drugo, neophodno bi bilo da svi kandidati za poslanike imaju to uverenje, da nam se ne bi dešavalo da imamo poslanike koji u parlamentu riču, muču, koji zagađuju atmosferu svojim prisustvom, koji su bolesni od neizlečivih bolesti koje stvaraju problem ne samo njima i ljudima koji sede pored njih u sali, nego u čitavom društvu. Recimo, jedan očigledan primer Pavlovljevog efekta. To je ono, znate, kad na neki zvuk psu pustite zvuk, on počne da luči u želucu tečnosti da bi vario, jer su ga tako navikli, pre nego što mu daju sendvič, da mu zvone. Mi to imamo svaki dan na glasanju i između 126 i 156 ljudi očigledno pati od bar početnih simptoma te bolesti. Tako da svuda oko nas su primeri za tako nešto. Drugi zdravstveni zakon je pitanje izmene zakona o izboru predsednika, predsednika države, gde isto tražim da kandidati za predsednika moraju da, pored svega ostalog, dostave i uverenje da su sposobni za rad u državnim organima, bez obzira što je predsednik države, on je sa druge strane i činovnik. On zasniva radni odnos, ima obaveze iz radnog odnosa, plus ostale obaveze, kao što imaju i svi drugi. Potpuno je logično da i njemu treba, bilo kom kandidatu, treba to lekarsko uverenje da bismo izbjegli ono što imamo danas. Da imamo čoveka sa dijagnozom F20.0, ne po mom saznanju, ja nisam kompetentan za to, nego po saznanju ljudi koji su za to kompetentni i neki od njih su i danas u vladi, ljudi koji su meni rekli, danas su u vladi koja podržava tog istog Vučića i neki su sad u opoziciji, neki su mu bili nekad predsednici, sve su to ljudi koji su potvrdili i dogovorili se oko te dijagnoze. Onda, da smo imali takav zakon pre ovih izbora, ne bi se desilo da izaberemo čoveka koji se razume u sve i svašta, koji se javlja i gde ga sadite i gde ga ne sadite, koji se boji državnog udara i ne znam čega sve, koji rešava probleme od kanalizacije do svetskog mira, koji i dalje podržava ideju o kanalu Dunav-Morava-Vardar, gde postoji mnogo
otvorenih pitanja, a prvo i osnovno na koju stranu ide ta voda onda. Ako se napravi takav kanal, pošto Dunav ide u Crno more, a Vardar u Egejsko more, na koju stranu ide voda u tom kanalu? Da li ide u jedno ili drugo, da li ima par nepar, pa parnim danima ide u Crno more, a neparnim u Egejsko, ili je dvosmerno, ili je to rešeno nekim međudržavnim ili briselskim sporazumom. Recimo, to je samo jedna od stvari, pored onog stealth nevidljive fabrike čipova koja ne postoji nigde i mnogih, mnogih drugih stvari. Naravno, da isti takav zakon sam predložio i za izbor kandidata za ministre. Dakle, kandidat za ministra mora, pored ostalih stvari, da priloži i uverenje o svojoj zdravstvenoj sposobnosti za rad u državnim organima. To je, ima više primera. Kod poslanika ima preko 100 primera za to, kod predsednika samo jedan, jer takav je ustav, a kod ministra ima desetak. Recimo, imate ministra odbrane, bar trojicu u jednom telu, jedan skače sa padobranom sa metar i po visine i ostaje živ. Drugi se prijavljuje za vojsku 25 godina posle utvrđivanja da je nesposoban. On kaže nesposoban sa duplim nekim četvor očiju ima ili ne znam šta već ima, tako nešto je rekao. Imate druge ministre koji ono vole da pevaju, a ne znaju, pa postanu ministri. Ili imate ministre koji se javljaju prvo kao da su iz Beograda tajni podržavaoci, a onda su posle glavni policajci ili ne znam šta. Imate masu takvih primera. To sve mora da bude sprečeno ako želimo da imamo normalnu zemlju. Naravno, još jedan zakon koji se tiče te oblasti je predlog zakona o izmeni zakona o radu, gde ja tražim već 3 godine da se stav prvi menja i da glasi za vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa rada radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta i odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti za rad duže od 30 dana, poslodavac ne može zaposlenom da otkaže ugovor o radu. To znači da ako, ne do Bog, neki par roditelji imaju majka, imaju bolesno dete, pa kad moraju da se brinu o tom detetu, da poslodavac ne može da im da otkaz u to vremenu. 18 puta je skupštinska većina izabrana bez zakona o lekarskoj proveri zdravlja kandidata za poslanike, glasala protiv ovog zakona. Znači, glasali su protiv toga da majka može da čuva svoje i da brine o svom bolesnom detetu. Mislim da više argumenta za one prethodne zakone koje sam vam rekao ne treba da daje. Imao sam i zakone o priznavanju genocida nad Azerbejdžanom, ceo svet je usvojio taj zakon, Srbi imaju poseban razlog da budemo država koja to potpisuje, to se odbija nekoliko desetina puta. Imam dva predloga zakona koji se svode na jednu ideju, a to je da se zabrani komercijalno reklamiranje političkih stranaka, učesnika na izborima, grupa kandidata ili pojedinaca u komercijalnim emisijama na elektronskim medijima. To znači nema TV reklama na televizijama. U svakom izbornom krugu, kad su opšti izbori, između 50 i 100 miliona evra se troši na to. Neka ostane 50. Sa 50 miliona apsolutno može da se organizuje lečenje sve dece i svih odraslih kojima je neophodno lečenje u inostranstvu, jer kod nas ne postoje institucije ili specijaliste koji mogu to da ovo učine. Ja sam to proveravao nekoliko puta. Znači, samo da se ukine to reklamiranje političkih subjekata koji te reklame su estetski, politički, na bilo koji način nepristojne, a naravno da građani Srbije mogu da se upoznaju sa programima stranaka tako što će da se uvede jedna velika novina koja mnogi ovde misle da bi bila novost u celom svetu, ali nije, to postoji 100 godina već, a to je direktno sučeljavanje kandidata na TV emisijama koje se zovu dijalog ili rasprave ili tako nešto. To se u ovoj državi nije desilo poslednjih 7 godina. Znači,
ni neko ko je postao poslanik bez zdravstvenog uverenja, ni neko ko je postao član vlade bez zdravstvenog uverenja, ni neko ko je postao predsednik države bez bilo kakvog, a kamoli zdravstvenog uverenja, nije izašao na dijalog sa opozicijom ni u normalno vreme, ni u vreme izbora. I mi zato imamo, a tu se troši kroz te reklame, ponavljam, novac koji je adekvatan vrednosti, koja je neophodna za lečenje svih ljudi kojima je potrebno lečenje u inostranstvu, a građani su države Srbije. Zakon o planiranju i izgradnji, to nudim isto već 2-3 godine, to se isto glasovima nesertifikovano zdravstvene većine u parlamentu odbija, a imamo na svakih 10 metara u Beogradu i po celoj Srbiji bespravnu gradnju, koja je posledica zakona koju mi imamo danas. Imamo na tim objektima gde se bespravno gradi, svaki mesec dana, a Boga mi počelo i svakih 7 dana, gine čovek, gine radnik koji je tu bez zaštitne opreme, bez prijave u radnom odnosu, bez dozvole za gradnju te iste zgrade. To je ubijanje ljudi, to je žrtvovanje ljudi od strane države zato što država ne primenjuje zakone, a ja imam predlog zakona koji je rešenje za to i koji je inače bio usvojen 2003. godine, ali prva sledeća vlast ga je poništila svojim aktima da bi dozvolila dalje divlju gradnju. Konačno, među tim zakonima je i zakon o akademskoj čestitosti. I kad ustanem da branim taj predlog zakona pred parlamentom, ovde 50% poslanika vladajuće većine spusti glavu, neki kao nojevi u pesak, nekih je samo sramota, polovina vlade Srbije isto ima problem sa tim zato što su kupili svoje diplome na ovaj ili onaj način. Akademska čestitost ima jednu odvratnu za njih meru koja glasi: akademska čestitost se zasniva na samostalnoj izradi pisanih radova kao i na striktnom poštovanju tuđih autorskih prava. Toga se stidi i samozvani najbolji student pravnog fakulteta, to se zove Aleksandar Vučić, te generacije, koji se hvali da je najbolji student te generacije na pravnom fakultetu, a u svim dostupnim podacima i u njegovom indeksu koji nam je neko mahao pre godinu dana ovde, se vidi da je on studirao pravni fakultet 6 godina, u vreme kad je trajanje tog fakulteta bilo 4 godine. Moguće je da je on najbolji student pravnog fakulteta koji ga je studirao 6 godina, u vreme kad je bilo 4 godine. Ali to nema veze sa tim da kažete da ste najbolji u bilo čemu pored toga. To su predlozi zakona. Imao sam i nekoliko poslaničkih pitanja, još kratko ću u poslednje vreme. Recimo, pitanje ministru Lončaru: da li je tačno da pacijenti moraju sami da snose troškove produženog lečenja u klinici za psihijatrijske bolnice dr. Laza Lazarević, sektor Padinska Skela? Tamo bolesnici moraju, ili njihove porodice, moraju da plaćaju 34.000 dinara smeštaj u bolnici. Pa nisu oni tamo otišli da letuju, nego su otišli i to čak i van svoje volje, jer takva je bolest, da se leče. Zašto moraju da plaćaju? Isti taj direktor smenjuje sve ljude koji se bune protiv toga, znači stručne lekare, stručne medicinske osoblje, sestre i druge, i zapošljava neke koji su na nivou ovih ministara sa lažnim diplomama, a to su medicinske sestre koje završe 3 godine frizeraja, školu za frizerke, a onda u nekim privatnim kvazi srednjim školama još godinu dana i postanu medicinske sestre. Tačno je da su frizeri i brijači nekad puštali krv, ne samo slučajno, nego i namerno, i tako lečili ljude, ali to vreme je prošlo preko 200 godina. Tako da to ne sme da bude primer u nekoj ustanovi koja bi trebalo da bude elitna. Imam i pitanje isto iz oblasti zdravstva: šta se dešava sa ambulantom Peron na zatvorenoj željezničkoj stanici u Beogradu, koja ima 20 zaposlenih i koja opslužuje preko 7.000 pacijenata? Znači, da odete tamo sa kamerama i da snimite tu zdravstvenu stanicu. Kako to izgleda? Na zatvorenoj željezničkoj stanici.
na šta to liči, bit će vam potpuno jasno zašto postavljam ovako pitanje. I konačno, danas se, čujem, bira sekretar Skupštine, ili kako se to za... generalni sekretar parlamenta, koji meni daje neki dan odgovor, kaže, povodom mog nekog poslaničkog pitanja, od tad i tad, odredbom člana 204 poslanika Narodne skupštine utvrđeno je da narodni poslanik ima pravo da postavi poslaničko pitanje pojedinom ministru ili vladi iz njegove nadležnosti. Ja sam postavio pitanje ministarki pravde Neli Kuburović, pa bi da obavestim tog budućeg sekretara da je Nela Kuburović, kao što je i funkcija kaže, ministarka. Te sam ja postavio pitanje na osnovu člana 204, kao što je to normalno, i nema razloga da me neko upozorava da grešim ako postavim kao poslanik pitanje ministarki, pošto to i piše da mogu samo članovima mlade da postavim pitanje. Pitanje je inače vezano za odugovlačenje jednog sudskog procesa, istražnog procesa, ne sudskog još, gde je pre 3 godine prilikom gostovanja Aleksandra Vučića u Nišu, dvojica momaka su prebijeni od strane policije, tačno se zna od koga, i to piše u mom pitanju, zato što su pocepali deo kulisa koje je Vučić spremio za tu svoju cirkusku predstavu pre 3 godine. Naravno da su prekoračili svaku meru, naravno da su dobili i tužbu. Delovanjem nadležnog tužioca i vrha policije u tom gradu dolazi do toga da se ide ka zastarenju i da ti ljudi koji su prebili maloletnu, ne momke ili ne znam da li su maloletni, možda imaju 19 godina, da se to završi time što će ceo slučaj da ode u zastarenje. To ne sme da se desi. I zato svi oni koji žele dobro Srbije, bilo da su političari, bilo da su analitičari, bilo da su glumci, bilo da su studenti, bilo da su bilo koje specijalnosti životnog opredeljenja, treba da nastave ono što se dešava četvrtkom, petkom i subotom u preko 70 gradova u Srbiji, a to znači da protestujemo, ali takođe posebna je odgovornost naravno na nama političarima da kroz artikulaciju tih protesta dođemo što pre do toga da stvorimo uslove da se smeni ova bolesna vlast koja nije prošla lekarske preglede i da Srbija ponovo postane normalna zemlja kao što je bila recimo od 5. oktobra 2000. godine pa nekoliko godina posle toga. Hvala vam. Verovatno žudite da mi postavite pitanje? Ne, baš? Ok. Hvala vam. Prijatno.